Tako je Sava Savanović postao vampir. Prema legendi, Sava je nekada bio imućan i poštovan čovjek, koji je posjedovao vodenicu u selu. Bio je veoma cijenjen i poznat među meštanima. Ali nažalost, sve je stariji i stariji bez ženske ruke koja bi ga održala u životu. Zaljubio se u mnogo mlađu devojku sa sela, čiji otac nije hteo ni da čuje da će svoju jedinu ćerku pustiti u ruke starca. Kako Sava nije odustajao, otac je morao da da ćerku. Posle nekog vremena navikli su se jedno na drugo i vodili su pristojan život. Ipak, i Savin brat se zaljubio u mladu ženu. Njihove sastanke više nije bilo moguće sakriti, a užasan trenutak se desio kada je Sava na kraju sve saznao i pun besa odlučio da ubije svog brata. Jedne noći su se u vodenici strašno posvađali, pa je Sava nožem ubio brata. Nažalost, Savina supruga je bila sakrivena u mlinu i kada je shvatila šta se dogodilo, počela je da vrišti i beži. Na kraju je Sava uhvatio ljubo nožem u vratu. Ukoliko ste za par 2, ovo je zlajkite ovaj video, svi me zapratite, pišite u komentar Duleksija par 2. Sve svoje.